Pozdrav, evo je Stefan Enderman ovdje, ovdje smo s Aleksom Gašićem, evo, drugarom i Davidom Gašićem, njegovim bratom, koji će da nas da snima Minecraft. I kao što snima Minecraft! Ne nas. I igramo Minecraft. Ja sam dole, Stefan je gore. Da, da se zna. Ja ovdje kopam, znači, ovo će bude zajedničko preživljavanje, već par dana ćemo ga snimati. Vidjet ćemo se mi još. Da, ali naravno, trebali smo da snijemo šutiranje penala, ali ništa, nažalost, toga, tako da, je. Da smo ga snijemo. Ujde, ako nije to tamo glupost. Se izgenkuju. Ali niđe vez. Neću da kopiram brađu gajice. Ok, niđe vez. Opet sam ne. Ne. Obavezno, subscribe na moj kanal. I like. Na ovaj video. I obavezno na Braćo Gajićin kanal. I na Gamer Ognjen i na Zobrin kanal. Zobra. Ona mi daje, Zobra mi daje ove ide za Minecraft, znači ona me inspirisa. Jedno mi se samo čitalo, eno je tamo pećina. Idemo malo dole, vidio sam ljudi pećinu, tu negde dole, odmah. Negdje pećina, vidio sam je, zličilo sam nešto. Ti ja idem kao dole, ti kopaj drva, još uvijek. Evo je pećina! Lik naša pećina. Kao i u mom prošlom... Ovaj gore je našo pećinu. Inače, znate, u mom prošlom preživljavanju, onom mom, znate što sam snimao svaki put, što sam snimao, kao što se... Čekaj me! Dođi, ne, nema tu da dođeš. Dođi kod mene, u moj onaj rudnik. Pa gdje je? Okej, znači, inače, ne mogu da verujem da smo na... Evo, tu si. Samo kopaj. Gdje? Samo kopaj ispod. Pa ne mogu da kopam ispod, jel gdje imam... Dobro, evo me dolazi. Kad bedi? Evo me dolazi. I ovaj ne spriš. Napujić, evo me... To zlato? Nije. Možda nije zlato. Ušao si kroz ovu peću. A ne, evo... Tu je rupa, pa tu je i rupa. Cigaka te kupa. Nije pora za video, ne, moj ja imam kada... Tu je rupa, cigaka te kupa. Čekaj, on je ovo. Ne mogu od ovoga da prođem. Okej, znači u prošlom mom preživljavanju... Vratit se, ne mogu od ovoga da prođem, ja nemam... Ola, siđi dole! Pa kako siđem dole, bre? Kako ja da slavim sa sekirom? Gdje si ti? Čuj. Ti morat ti sa sekirom ovo da ovo. Kako nema A? Pa mlete, A. Nije nema ovaj glupi joystick da onda potrpi njega. Inače, nemojte kupovati joystick u Guinness Online. Da, nikad nemojte kupovati joystick u Guinness Online. Inače, ljudi, znači u mom prošlom preživljavanju smo našli onaj rudnik koji je kao pećina. Evo ga metal. U kome smo našli freaking dijamante, ali to nisam snimio. Ne mogu da nisam snimio, tako da znate samo to. Samo da vidim da li je sve kako treba sa snimanje, dobro, 3 minuta traje. Tako da. Jep, nema pauze. Evo, ja sam našao metal. Kako smo brzo našli metal, sjećate? Sjećaš u našem prošlom serveru koji nam je nažalost nestao? Zbog nekog uzbogno tate i njegov tate, pošto smo mislili neće. Više našeg tate. Nije dobro, nije dobro, dodiviš. Nije dobro. Vidi kako je belo, vidi se belo, ne. Dobro, vidiš da je belo. A bake, moraš se malo približiš, ne smet da sediš. Ja ti rekao da si prijatelj. Mama je tamo. Eto ti, na. Ja, jeste. Ako je moja mama mogla to da uradi, možeš. Ti si još mlađi, imaš mlađe noge, više možda stojiš. Mlađe noge, možete više da stojiti. Ljudi! Vi ste djeca, vi možete da uđete snimiti. I poslije kad vam mama kaže bolema noge, nemoj da se žališ. Ako imaš upalu mišića. Ako imate upalu mišića, znači, nemojte se žaliti, ipak niste zvoli to onda mladi. Ovo pričam za odrasle, ne za djecu. Inače, svi kažu, svi koji je SP, nijedan mi je rekao da ja to snimam, ali ovih dana neće biti jedan video. Ja to gledam da će David, jedno preživljavanje ćemo ja i David da snimamo, tako da David će da bude sa mnom, u jednom, a Aleksu
jednom, barem jednom mesečno da dolazi kod mene, na par dana, duže vreme, znači, i zato ćemo snimati tih, tih duže vreme, snimati Minecraft, da pratim. Ili Detor Speed, on. I on će otvoriti svoj, svoj posebni ovaj kanal, samo reci ime, jesi smislio ime. A nema toga. Šta? Kako se zoveš? I on će se zvati, znači poslati na njegov kanal koji će otvoriti za... Malo ćemo otvoriti, ali nema veze. Ok. Znači, ovaj, otvorit će taj kanal i zoveće, zvaće se Zaleksa. U kanalu već vjerovatno ima Brawl Stars, što ja nikad nisam. Ovo je bilo glupo, bolje ko bi jagi, ovako mi je teško. E pa sam si htio da snimamo stvar. Nisi spreman, odmah ideš u live. Jel tvoja mama, ili će tvoja mama ovo da izbaci? Ja izbacujem taj video, ovo je moj kanal. Pa znam, nego da ti namesti da izbaciš, znaš ti sam da izbaciš. Ko, Aleksa? Ne, ti! Ja sam sam da izbacim, snimio sam dosta videa. Ali da staviš na YouTube. Previše klikaš, molim te. Kako bi onda objavio to na YouTube i na svi videa? Svi mogu ovo da vide, ali ne sam, dok ne objavim. Dok ne emitujem video, napišem naslov. Na ovaj video ću nazvati da, zašto David previše pita. Svarno me ne vidio. Zašto sam se ono pežao? Možda bi toga da pisao. Evo još jedan širin. Ovo streca crvenih pačuraka. A ja ću doma možete napraviti ovo suku. Znam. Kolika je pećina, znači moći se vrati. E, odmah ciru smo, našli smo još jednom pećinu. Oh, i dole. Slavom, slavom. Možda skočeš dole. Dođi vam. Evo, deseti, jedan, aha, bine. Šta je bine? Puko ti kram. Imam, imam drve, tako ti zetru. Naravno, šta se dogodi, ali si pukne kram. Inače, zvijeli pukne kram. Palio si svoje. Šta onda drago dolazi uopšte? Sada da me začekaš. Haaa, ti se palio na pone. Ti si. Ok, nešto da kažu u videu. Da si lepo za moje patofne. Da si da lepo za te moje patofne. Vete patofne, da ne patofne. Ok, prezvim s tim mojim. Pa ta pete da bom ti boj. Znate, jesi ti propusti far? Ne bom! Alo! To je me! Moje jedan! Moje jedan! Alo! Ej! Alo! Preberio sam se. Slučaj da ubio. Nije! Ubio me! Pa što ti si njega prvina? Nije. Pa daj. Ajde sam te udario. To izvini. Pogupi. Gdje je ta peća? Ja ne. Ali, ali sam... Ja sam izgubio sam jasno. Ja sam našao. Idi. Gdje je peći? Gdje je? Eto, tu sam ja, a peći da je tamo negdje blizu peška. Evo ga još jedan kapčak. Gdje? Gredi se. Sija, Fetone, sija. To je lava. A, gdje si? Evo je, evo je. Gdje? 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 Evo je, evo je. Jedno je tamo. Idi pravo. Ti. Samo jedno? Ti. Gdje si skrenuo tamo, jedno je. Jedno je tamo. Jebo. Eto je! Okreni se! Okreni se! Pa ti kažem da to kaži. I meni će disponati se po stvari. Znači, već smo da završili. Gde su mi sad sve? Ja ne znam odakle sam došao. Gde si ti? Aj samo mi reci. Gdje je rekao? Eto, ajde vidiš. Gdje sam? No, što Aleksa praviš to? Ma ne, raspoređuješ? Ajde, beži brugo. Viš Aleksa ti ukrao stvari? Nisam ukrao. Odakle onda imaš tako mnogo stvari? Ne, ukrao si mi stvari, znači nikad.
Pa nema krampova, daj mi kramp. Kod tebe je kramp. To je moj kramp, ja znam. Nije to taj. Evo, vratit ću mi kramp zato što se mi nestalo. Evo ga. E, zajedno. Jer ja nisam puno kopao aeronator. E. I daj mi ovaj, sad si još imao. Daj mi ove blokove što sam imao. Da, imao sam ti. Te silne. Ove, ove moje, 24 aerona. Ne, to kao se. Ovo je iron, ne mislim. To mi, imao sam, to je moj. Iron. Ja sam imao jedan iron. Ja sam imao 6, ja znam da sam imao 15. Ne praviš? Ja dam. Neću. E. Gdje si? Evo čekaj da napravim mač. Ja više ne mogu da snimam. Okej. To bi bilo to. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se vam svidio i vidimo se u sljedećem. Ćao!